prvi put vidim pomfrit u takvom pakovanju, a šta je kod vas? Ja imam srednje pakovanje, u njemu ima više pomfrita. Ali Vivian ima još više. Tako je, drugari, kod mene je najveće pakovanje. Nikad nisam vidjela toliko pomfrita, nevjerovatno. Hoću brže da pojedem sve. Ali, Lilian počinje, hajde. Jel da? Okej, sad ću da probam. O, kako mala porcija. Čekajte, došla mi ideja. Znam kako da pojedem svoju porciju. Trebaju mi sosovi, a sens ne odgovara, kečap isto. Ovaj sirup od jagode će biti taman. Sad ću preliti sve. Wow, to izgleda jako dobro. Sipat ću sve. Da, tako je. Lilian, da nisi slučajno preterala? Jao, koliko sirupa, šta ćeš raditi dalje? A zatim ću potresti pakovanje i probati. To je jako dobro. Sad je pomfrit sa ukusom jagoda. O ne, sve sam pojela. Dobro, sad ne id. Odlično, otvaram. Kakav miris, probat ću. Još je vruć, prelepo. Obožavam pomfrit. Pokušat ću da ukradem malo pomfrita. Ukusno, ali hoću još. Ej, stani lopove! Skloni svoje ruke od mog krompira. To je samo moja hrana. Niko je ne sme dirati. Da, tako je bolje. Svaka mi čast. Ovaj pomfrit je samo moj. Jel vam jasno? Linci se ne predaje. Dovela je pomoć. Nathan, šta ćeš sad da radiš? Ona jako želi da proba tvoj pomfrit. Ja se neću predati. Napravit ću sklonište od krompira. Ona neće moći da uđe kod nas. Odlično. Tvrđava je spremna. Uzet ću katapult i napunit ću ga kečapom. Da, a sada pucam. To, tačan pogodak. Sva sam u kečapu. Odlično, -1. Ostalo je se rešiti još jednog. Gotovo. Lilian, prihvati poraz. Nathan te je pobedio. Dakle, pusti ga da na miru pojede svoj pomfrit. Odlično. Ovaj pomfrit je već u kečapu. Prelepo. Vivian, možeš da jedeš svoj krompir, hajde. Stvarno? Super. Jedva čekam da probam. Ima ga baš puno ovde. Prelepo. Tog će mi sigurno biti dovoljno da se najedem. Ali, ko jede pomfrit bez sosa? To treba popraviti. Dakle, dodat ću kečap. Super! Vivian ima tako lep pomfrit. Ja sam još gladan. Skloni svoje ruke, to je moja hrana. Ali nemoj nas polivati kečapom, Vivian. Prestani. Jao, izvinite, nisam razmislila. Šta ste to smislili? Osvetit ćemo ti se. Pucnjava senfom. I to nije fair, 2 protiv 1. Drugari, prestanite. Dobro, znam da odgovorim, eto vam. Počela je bitka s sosovima. To još nikad nisam videla. Dobro, idemo dalje. Pa to je Kit Kat. Vivian je dobila baš mali. Lilian ima veću čokoladicu. I još i sa borovnicom. A Nathan ima najveći Kit Kat. Kako će pojesti sve to? To ćemo saznati malo kasnije, jer počinje Vivian. Ja obožavam Kit Kat. Dakle, izvadit ću ga iz pakovanja i probati. Kako ukusno. Unutra je veoma lep džem od borovnice. Super. Stvarno, hoću ja da probam. Izvadit ću čokoladu iz pakovanja. Hajde. Da vidimo šta je unutra. Wow, koliko punjenja. Super. Jedva čekam da probam. Dakle, počet ću od punjenja. Da, to je prelepo. Baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Imam još i drugu polovinu, blago meni. Uštinite me, ako je to san. Moja mašta se ostvarila. O, da. Ja sam presrećna. Jao, vi tako privlačno jedete, da i ja jedva čekam da probam. Treba brzo skinuti pakovanje.
Devojke, šta ste smislili? Ne, to je moja ogromna čokoladica, ne može. Ja ću je pojesti. Ne, to će biti moje. Šta raditi? Nathan treba nešto smisliti dok ga nisu slomili. O, nešto već puca. To je samo pakovanje. Dakle, pomogli su ti. Skinuli su pakovanje umjesto tebe. Nathan, ostalo ti je najlakše probati. Da. Vivian, izvini, to je samo moje. Skloni se. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko džema od borovnice. Jedva čekam da probam. Ješću rukama, baš me briga. O, da, neverovatno. Treba sipati to sve u usta, tako je. Da, tako još ukusnije. O, drugari, nisam znala da toliko volite slatko. Nathan, nisi se još neo? Ups, pomozite Nathanu da izađe. Dobro, sad ću te spasiti. Tako je. Hvala. To je jako zabavno. Mala teglica najkiselijih bombona na svetu. Čak ne znam da li da se radujem ili da plačem. Ja imam srednje pakovanje. Ja sigurno nisam srećna. Ajoj, Lilian. Da, gotova sam. Dobila sam najveće pakovanje, ali Nathan počinje. Jasno. Okej, sad ću da probam. Imam malu porciju, ništa mi neće biti. Ili, pogrešio sam, to je jako kiselo. Utrnulo mi lice. Sve je prošlo. Dakle, sad Vivian. Ne, prokletstvo. Ja imam puno bombona unutra. Jo, kako sijaje. Ovo sijanje me plaši. Ali nemam izbora, moram probati. Za sad je sve u redu, može se jesti. Dobro, sad ću pojesti sve to. Ne savjetom da jedeš toliko bombona odjednom. O, Vivian, to je tako kiselo. Jesi li sigurno u redu? Ne znam. Jao, kako sijaš? Ideja. Ne podsjeća na lampu. Ako uradim tako, hoće li se isključiti? Da, uspelo je. Vivian, kako si? Sve super, hvala, Nathane. U redu, sad je Lilian na redu. Čekajte, ali ja imam toliko bombona. Dobro, prvo ću ih samo pogledati. O, ne, tamo je još više nego što sam mislila. Okej, sad ću probati. Nadam se da ću preživjeti. Ajoj, kako je kiselo. Ne volim kiselu hranu. Da li da nastavim? Naravno, jako nas zanima šta će biti s tobom. Jao, Lilian, kako radoznala prijatelj imaš. Dakle, morat ćeš da pojedeš celo pakovanje. Ne zavidim ti. Uspeću. Nije mi dobro. Drugari, zašto sam sva zelena? Hoću li ostati takva zauvek? Nathan, šta da radimo? Znam. Hajde da napravimo žurku. A Lilian će biti naša disko kugla. Juhu. Kako zabavno. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao.